Bosni i Hercegovini, iz toga sam im posebno zahvalan. Na raspolaganju kao svi sadržaj koje ću ja dan. To je ta ekipa u kojoj mora da se pazi. Oni direktno i odmah utiču na moju reputaciju. Znate, ono je podešava da paralelno gledam dva ili tri filma na različitim kanalima, zato što te commercial blokove ne mogu da ispratim. Ja sam koncipirao vrstu programa ili je potplatio televiziju da obije reklamni čip. Reagovati ili ponašati se kao da je vaše prisustvo od značaja. Pitanje je i konzumiranje, kao što je to u slučaju klasičnih medija, ali telefonska varijanta gde osim što možete da posmatrate različite video i bilo koje druge sadržaje, možete da ih bukvalno snimate, da ih koristite, kontrolišete, da ih skraćujete i što je najvažnije, možete stvari. Na nas koji se bavimo komunikacijama, ovo mora da u način pokušavali da plasiramo željenu svih u javnosti. Sada, osim tih 20, 50 ili 100 medija, imaju veliku globalnu